U okviru uređenja prostora oko bazena radimo praktično dva posla. Jedno upravo jeste sam prostor oko bazena gde se stavljaju behaton ploče i kao što vidite posao će biti završen za 2-3 dana. Postavili smo javnu rasvetu, to je savremena LED diodna rasveta, takođe i dekorativna. I kažem, za neki dan očekujemo da to bude potpuno završeno. Deo prostora jeste zatravljen i to će svakako biti jako brzo gotovo. Drugi posao koji radimo i finansijski veoma zahtevan, tehnički takođe zahtevan, značajan, jeste postavljanje ovih termosolarnih panela. Firma koja izvodi radove je Dim Energy iz Pirota, koji je radio samu čeličnu konstrukciju, a Magmont je radio termosolarno postrojenje. Vrednost radova 19,5 miliona dinara i mi se trenutno nalazimo u završnoj fazi. Kao što vidite ovde iza mene je konstrukcija sa solarnim panelima i to su najsavremeniji Fismanovi paneli. Što se tiče nekih tehničkih detalja, to je da je instalisana snaga ovih panela 100 kW, a utrošak električne energije za pokretanje celog sistema biće 2 kW. To znači da na 1 kW utrošene električne energije dobijate 50 kW toplotne energije, što će u mnogome značiti u daljem održavanju bazena. Energenti će biti još skuplji, električna energija takođe skuplja, a najveći troškovi oko održavanja bazena upravo jeste dogrevanje vode, odnosno održavanje temperature vode na željenu. Očekujem da ovaj sistem bude u funkciji sledeće nedelje. On je već povezan sa sistemom koji se nalazi u samom bazenu. Očekujemo punjenje panela toplom vodom i onda će ta topla voda ići preko izmenjivača toplote u rezervoar i nakon toga do bazena. Ono što takođe mogu da kažem, radi se o samoj zgradi bazena i o glavnom objektu koji gradimo, jeste da se on nalazi u završnoj fazi. Fasada je potpuno završena, skela se skida, objekat je potpuno zastakljen, trenutno radimo u teretani i u kancelarijama gde postavljamo laminatni pod. Bazen je trenutno do pola pun i mi očekujemo da u toku sledeće nedelje bude potpuno napunjen vodom, da svi sistemi krenu u neku fazu ispitivanja, usaglašenosti jedan sa drugim, da uključimo termosolarne panele da dogreju vodu i neka naša ideja jeste da u toku septembra meseca krenemo sa probnim radom samog bazena. To znači da ćemo bazen pustiti u probni rad, kupačima će biti dozvoljen pristup i evo mi smo i sa predsednikom od jutros dogovarali da će to kupanje biti u tom probnom radu besplatno. Kažem, nadam se da u toku septembra meseca krenemo sa radom, a nakon toga i u fazi do narednih dva meseca trebamo da sprovedemo procedure koje se tiču primopredaje objekata, potpisa okončane situacije, završetka svih radova, naravno dobijanje pozitivnog mišljenja od strane Komisije za tehnički prijem i dobijanje upotrebne dozvole za sam objekat. Vrednost samog objekta je 480 miliona dinara, uređenje prostora 12 i termosolarno postrojenje 19,5 miliona, to znači negde oko 510 miliona dinara ukupna investicija celokupnog objekta i svega onoga što smo ovdje trenutno uradili.